posle prve odluke advokatske komore Beograda, gde su našli da ja nisam dostojan za upis, i razloga koje su naveli, nije mi to padalo na pamet. I razlozi koji su naveli advokatske komore Srbije, nije bilo ništa politički, sem onoga drugog razloga, gde mi je prebačeno da nisam bio dovoljno patriota. A međutim, sad mi pada na pamet i sad sam zapazio jednu manipulaciju sa tom zakonskom odrednicom o dostojnosti. To nema veze sa dostojnošću, jer dostojnost podrazumeva po zakonu da nisam osuđivan, da se dolično ponašam. Ja nikad nisam osuđivan, nikad nikakav postupak nije vođen. Bilo nekih prekršaja sitnih i to u zadnje vreme zbog nekog prekoračenja brzine. Znači, inače, nikad nisam ni prekršao kažnjavan. Prema tome, ja ispunjavam sve te uslove. Mislim da je to jedna manipulacija i da je kroz tu manipulaciju sa tim pojmom dostojnosti, u stvari se tu se umešala politika. Znači, vi niste dovoljno bili patriota kad ste sudili onima koji su pravili ratne zločine, a srpskog su imena i prezimena. Pa otprilike tako, samo nisam ja sudio, ja sam ih krivično gonio. Da, vi ste krivično gonili, da. Mi krivično gonimo, tužioci su organ krivično gonio. Naravno, naravno. Da li mislite da je suđenje ratnim zločincima u Srbiji praktično okončano? Da li mislite da danas postoji politička volja? Pa to i da hoće, ne može da se okonča. Imamo iskustvo da i dan danas se nalaze ratni zločinici iz Drugog svjetskog rata. Ja sam, recimo, moj posljednji takav slučaj Kepirova koji je bio u Budimpešti, gde smo mi faktički toga Kepirova priveli pravdi, pa smo ustupili to Mađarima. Da li je politika imala upliva u tome što ste insistirali na poternicama za ljude u regionu i uvek gubili to kad je reč o generalu Divjaku iz Bosne, kad je reč o Haradinaju, Evo Puganiću, Nasiru Oriću i tako dalje. Pa nismo mi to gubili, nije to suđeno. To je određena procedura, mislim, te crvene poternice. Znači, donosi se rešenje sprovođenja istrage na zahtev naš, pošto ne možemo da saslušamo lice koje je osumnjičeno za te zločine, onda mu se određuje pritvor i raspisuje poternica. Ali gubili ste toga, slučaj za slučajem, a insistirali ste na tome. Nismo gubili slučaj za slučajem, nego kažem, znači raspisuje se poternica i na osnovu toga se raspisuje zahtev za ekstradiciju kad se liši lice slobode u nekoj državi. Naprimjer, Ejub Ganić. On je lišen slobode u Londonu na osnovu naše poternice. Mi smo tad, znači postupak se sprovodio, lično sam ja išao u London, to je vrlo lepo išlo do kraja. Ja ne sumnjam da je to pravno utemeljeno, postavlja se pitanje, toliko ljudi za koji se sumnja da su ili se zna da su počinili teške zločine, šetaju po Srbiji, a tužilaštvo ganja ljude van Srbije. Mi ganjamo sve ljude, ne van Srbije. Mi nismo znali gde ćemo mi njih uhapsiti. Mogli smo da ih uhapsimo u Srbiji. Ljude koji nisu državljani Srbije. Pa to nema veze. Nema veze što nisu državljani. Oni vrše zločine. I Amerikanci, i Francuzi, i Englezi, i Finci. Znači, to je univerzalna nadležnost za one koji su izvršili krivično delo. Ne mora onda bude. Znači, mi možemo da gonimo i one koji nisu naši. Da li ste imali konsultacije sa političarima u tim slučajevima? Nisam imao konsultacije nikakve, samo sam hteo da završim. Znači, nije bilo upliva, ali je bilo štete koje su nam naneli sa svojim, da kažem, mešetarenjem.